Matches, you know, matches, yes. So I would then say that. Tako da... I... Čuli ste poruke svetog starca Pajsija Hilandarca. Jedan apostol je ovo evanđelje. Ovo smo evanđelje mnogo puta tumačili, ali možda neko nije čuo pa ćemo opet. Znači, mudre, lude devojke, to su naše duše. Znači, mudre devojke su one koje su imale ulja. Sveti Jovan Zlatousti tumači ulje kao milosrdna dela, zato što se na grčkom ulje kaže eleos, a i milost se kaže eleos. Međutim, Sveti Serafim Saronski on tumači da je malo preciznije, znači, da ulje predstavlja blagodat Duha Svetoga, jer je to cilj hrišćanskog života, da se zadobije blagodat Duha Svetoga. Jedne i druge duše su, znači, imale dobro delo, zato što devštenost je veliko delo pred Bogom. Iako je danas u nakaradnom svetu potpuno obrnute su vrednosti, ali naše bake su bile takve, nisu mogli da se udaju, ako nisu devštenost živele do udaje. A danas je to sasvim drugačije. Znači, jedne i druge su imale dobro delo, međutim, jedni su radila ta dobra dela da ih ljudi vide radi sujete, znači svetske i ljudske, ili da bi im neko uzvratio. Znači sve što radimo na taj način, to je zemaljska trgovina. I od nje imamo samo zemaljska dobra. Ali nebeska trgovina da učinimo dobro nekome ko ne može da nam vrati. E onda je to nebeska trgovina. Znači, onda će Gospod da nam uzvrati. I to valutom koja nema inflaciju, a to je blagodat Duha Svetoga. Naravno i to moramo da čuvamo zato što se đavo trudi na njegov posao da nam oduzme. Sve te blagodat koju zaradimo kada se molimo kako treba i kada smo na liturgiji, kada smo u svetim tajnama, ako smo pažljivi. Međutim, ako posle toga postamo nepažljivi, čim izađemo iz crkve, čim počnemo neke neslane šale, previše da se priča i tako dalje, čim upadnemo u neku osudu ili gnev, ili nam ispadne i neka psovka, znači ode blagodat na nas. Čim neko zapali cigaretu, gotovo je sa svom blagodatom koju dobija i tako dalje. Znači, potrebno je zadobijati blagodat Duha Svetoga, ali potrebno je naučiti da je čuvamo. A to govorimo da budemo spremni kad imamo velike svetinje ili kad idemo na liturgiju i tako dalje, kad se spremamo za sveto pričešće, kad budemo spremni posle toga da će doći neko iskušenje. Ako ostanemo mirni u tom iskušenju, blagodat će ostati sa nama. Ako nasednemo na iskušenje, onda će nam lopov i glavni, što kažem, lažov sveta ukrasti to što smo zaradili na liturgiju. Ceo svet je danas kao lude devojke. Znači, samo se brinemo za ovo zemaljsko i toliko se staramo oko svega toga, a evo baš danas slavimo Svetu Petku. I ona baš, ona pouka o molitvi koju smo čitali jutro se poklapa se sa njenim životom. Kako treba da se molimo? Treba da se molimo polako. Znači, usredno što to znači. Znači, da može srce da prati reči naše molitve. Ne da otaljimo posao, da smo sad, da se kaže da smo pročitali. Boje se i toga đavoli, oni kad čuju reči mrtve, oni drhte. Ali se mi ne izgrađujemo. Znači, ako pročitamo, ne znamo šta smo pročitali, mali je naš napredak duhovni. Zato treba da se trudimo, znači, kako kaže Sarat Pajsije, znači, najveće morate ono da se slobodno obratimo Gospodu. Ali da bi se slobodno vratili Gospodu, treba da stražimo ceo dan, da znamo šta smo radili, gde smo bili, da se setimo svojih grehova i da ih pomenemo pred Gospodom. Čovjek ako ne ume da se kaje, ako mu je ceo dan provodi u nekom razvratu, u nekom bluđenju i tako dalje,
on ne može da se moli. Ako cijel dan gledamo samo, što kaže, kompjuter i takve stvari, bit ćemo rasadni uveče. Pogotovo ako i uveče, što kaže, radimo takve stvari, znači sve sad u svetu sabrano protiv molitve, da bi se ljudi što manje molili. Čak su napravili i vakcine koje su protiv Boga. Znači, koje napravili centar za Boga, da oduzmo ljudima molitve i da oduzmo veru u Boga. To su oni objavljeni, nije to nikakav sad izmišljotina, ti teorija caver. Oni su sami objavljeni takve stvari. Znači, sve je to tako, međutim, mi treba da se ugledamo na našu svetu mlati pešku, koja je tu zadobila ljubav Božju pre toliko vekova i godina i koja se podvisavala u svetoj zemlji i toliko je se srodila sa Gospodom, da je Gospod rekao na kraju da treba da se vrati u svoje krajeve odakle je došla, a došla je iz srpskog sela koji se zove Epivates, iz Severne Grčke, i otišla u svetu zemlji, tamo se podzvala i vratila se u blizinu Carigrada i tu se upokojila. I onda posle nekog vremena se nju se sahranio u neki grob gde je bio još neki mornar i neki tako, pa se javila na svešteniku u snu i molila da izvadi iz tog groba od tog mornara i kad su došli i otvorili grob, našli su njene mošti netljene i mirisne. I tako je prvo bila jedno vreme u Carigradu, onda je bio pad Carigrada, Turci su uzeli Carigrad, i onda je bila posle i Kosovska bitka. I carica ministra, kad je ostala bez cara Lazara, i morala da potpiše da Srbija bude vazal turski, dala je svoju čerku, Oliveru, za ženu, Bajazitu. A Bajazit je onda htio da daruje nešto od njih i pitao šta bi oni želeli da dobiju. I one su tražile mošti Svete Petke. E tako je Sveta Petka došla prvo u okolinu manastira Ljubostinje i tamo je sagrađena jedna mala crkvica Svete Petke gde su prvo bile mošti, a kasnije su prenesene u Beograd gde Stefan Lazarević premestio prestonicu posle u Beograd. I bila su u Beogradu 120 i nešto godina. Tu gde je podignuta mala kapelica, gde su bile mošti, pojavio se izvor. Izvor svete vode, koji dan danas daje vodu. Gde su se lečili i Turci, i Srbi, i svi. Svako ko je došao sa verom. Međutim, eto taj izvor kad su Nemci ušli u Beograd i kad su Prvom svjetskom ratu okupirali, Beograd taj izvor je prestao, nije hteo da daje okupatorima Svetu vodu. I ponovo je proradio tek kad je oslobođena Srbija na dan Svetog Onisima, tako da se izvor slavi slavu svoju svetog apostola Onisima. Kasnije je Sveta Petka ponovo vraćena u Carigrad. A prvo je bilo u Trnovu i to u crkvi gde se upokojio Sveti Sava i njegov grob bi bio u istu crkvi gde je bila Sveta Petka. Znači, pošto otišlo u Carigrad i onda je Carigradska patrijaršija bila u vrlo lošoj finansijskoj situaciji, da rumunski jedan knez platio veliki novac i izvadio, što kaže, patrijaršiju iz te situacije. Oni su iz zahvalnosti onda dali mošti Svete Petke da odu u Rumuniju, u Jaši, gde se danas nalaze. I zaista Rumunija ima divno poštovanje prema ovoj svetiteljki. Kad smo bili, nekoliko tu bili smo tri puta, videli smo razne scene, mislim, da deca idu u školu tamo, što bi želi, u redu dva po dva, i onda ih odvedu. Prvo da se poklona Svete Petke, pa onda odu u školu. To je jedan grad od par stotina hiljada stanovnika, ali na dan Svete Petke, nažalost koje nije slave po novom kalendaru, ima preko 2 miliona stanovnika.
odnosno dođu iz cijela Rumunije, iz cijelog sveta, dođu ljudi i prođe kroz Jašu nekoliko milijuna stanovnika. Eto šta je ljubav jedne tako divne isposnice, jedne žene koja je ceo život svoj pošto posvetila Gospodu, istekla ljubav Božju, istekla ljubav onda i prema čoveku. I njene mošti su prošle kroz ceo Balkan, kroz sve zemlje balkanske i svuda je, što kaže, davala velika čudesa, mnogi su se izlečili, mnogima su se mnogi problemi rešili. Znači, u našem narodu je jako, jako poštovana i voljena Sveta Petka. I ona nam je primer da ljubav pobeđuje.